Evo me na Dragočinskom jezeru, krenuo sam za Šuljkovac i morao sam da dođem da snimim nešto što me oduševilo. To su labudovi na Dragočinskom jezeru. Znači, ne mogu da verujem, prelepa slika. Dole na ulaznom delu jezera čitavo, ja to rekao bih, ali oduševljen sam. Nikad nisam imao prilike da vidim labudove na nekoj od voda na teritoriji opštine Jagodina i moram priznati da sam oduševljen. Podseća malo na ove švajcarske, nemačke, Austrije, to sam tamo vidio svuda gde sam prolazio po vodama. S obzirom kako je prljavo ovo jezero i koliko je zamuljeno, ekstra scena. Lepo. Uživajte. Ne mogu da verujem. Ono je ševar tamo sve veći i veći. Šta ćeš? Možda ih na kraju krajeva i to privuklo. Lepo. Dragosvečani, imate pravo blago. To je to. Pozdravljam vam sve gledatelje. Idemo, idemo, zdravlje Bože, pozdrav za Danijela i Vladu Miloševića. Zašto ću da vidim? Dobro, su lepe stvari. Evo ga, vidi, vidi. O, kakva lepa slika. A, prelepo. Prelepo. Dva labuda. Ono su tamo izgleda neke čapljice. Daleko moram menjam dioptriju. Lepo. Kao da su znali da ih snimamo. Slično kao na Bodinsko jezero, kaže Daniel. Pa, samo labudovi su slični i sve ostalo užas. Pogledaj koliko prljava voda. Strašno, majke mi, strašno. Inače, jezero je napravila zadruga Sava Cvetković svoje vremeno pre 50-60 godina. S obzirom na to više ne postoji, ne znam ni koji je pravni status svega toga, dobro da jezero postoji. A mi smo imali planove u nekim od prethodnih kampanja. Smo pričali da bismo ovdje napravili jedno prirodno gradsko kupalište, ali džaba sve. Tako da to je to. Jeste, bio sam na Bodinskom jezeru. Oduševio sam se bio. Ali sva ta jezera, to kaže Danijel Lazić, Bodinsko jezero je najčistije jezero na svetu. Jeste, stvarno lepo i čisto, veliko. Oduševio sam se, imao sam prilike da prođem tim krajem i da vidim. Prelepo. Opa, vidi šta radi. Ono su tamo čaplje, a vamo labudovi. Ja to čaplje, ja to labudovi. Pozdrav za sve. A sad ću uskoro da snimim još jedan klip. Danas je praznik, dan primirja u Prvom svetskom ratu, ali skoro sam našao jedan u Ševaru, jedan spomenik iz Drugog svetskog rata, to ću sad da vam snimim uskoro. Pozdrav za sve.